Dobro jutro. Još jednom, novo jutro. Po najvećim vrućinama često izbjegavamo da uključimo šporet. Ja ga ne uključujem, ih zimi. Zimi, dobro. Većina nas nekako se trudi da izbjegne da uključi šporet, zato što time dodatno zagrevamo prostor, pa se mnogi često odlučuju i da ručaju obrok salate. Može li salata da bude obrok? I koje sve povrće treba da sadrži? To će nam reći nutricionista Maja Aleksić. Dobro jutro, Maja, dobrodošla. Dobro došla, Majo. Uvek da se zeliš sa nekim receptima, pa da čujemo što. Ali mora da se pase ta salata, da se zoblje i ostalo. Salata može da bude i tekako ukusna i ono što mi nekako konstantno vezujemo salatu kao da to može da bude prilog uz neki određeni obrok, ali zapravo mi možemo da napravimo i obrok salatu, samo je i tekako važno da pravilno kombinujemo namirnice. Za početak, evo kao što sam vam i ja donala jednu obrok salatu. Šta ovo sadrži? Bitno je da imamo tu dobru bazu u vidu zelenog listnatog povrća koje sadrži preko 95% vode. Tako da tokom ovih letnjih dana će nam poslužiti kao dobar izvor hidratacije. Jer iako mi možemo da se hidriramo naravno uz adekvatan unos tečnosti, mi možemo da hidriramo naš organizam i uz pravilan odabir namirnica kao što su upravo te... Zelena salata, da li je kupus dolazi u obzir? Može i kupus, naravno isto. A da li dolazi u obzir paradajz? Može, paradajz. A ljuta papričica? Može, ljuta papričica. Sve može. Vidiš da može. Ti si prerođen za obrok salatu, pa ti samo ne znaš. Pa dobro. Pa dobro. Kako bi bilo tužno. Ja sam sigurno da ću se ovo svidjeti. Ako moram, šta ću? Čekaj, šta ti ima? Ima zelena salata, koliko vidim ima šargarepa. Šargarepa, mali izvor beta karotena, također imamo malo paradajza, paprike. U suštini, nekako kako mi možemo samo da vidimo da li je obrok zdrav ili ne. Dobro. Da li je adekvatan? Da bude što šarenije, znači da ima što više boja. Tako da ovdje isto vidimo da imamo dosta različitih boja. Nekog mesa vidim. Ima i mesa. Kod svega vidiš mes. Pa meso mi je najupečetljivije u ovom. Dobro, ne. Dobro i do duše Maja ne štedi na mes. Da. Da. Ovo je šta? Piletina? Piletina jeste. Piletina, dobro. Možemo i da konzumiramo meso slobodno, iako je moja preporuka da ne preterujemo, pogotovo tokom ovih letnjih dana. Evo, ja ću da ostavim ovu salatu, šargarepu, ovo zeleno, sve, a meni meso. Jel tu imaju pirin? Može. Šalim se. Može, može. Ne, nije pirinač. Ne vidim. U pitanju je amarant, slično izgleda kao pirinač. Tako je. Amarant je pseudožitarica, znači visokoproteinska žitarica, koja će nam dati adekvatan izvor energije, također ne sadrži gluten u sebi, tako da nakon ovako nekog obroka nam se neće prispavati. Što je velika prednost. Lepo, lepo. Uspeva svuda. Ima iz male krsne. Uspeva u zdravoj hrani. E, sad će Valentina da nam... Uspeva u zdravoj hrani. Moguće da si tražio viljuške. Normalno. Mora da se proba ovo specijalitet. E sad, ono što je... Ja, molim te, izvoli. Slušamo te, izvini. Izvini, on čim vidi hranu, gotovo. Nije sad, zbog toga. Ne, nema, ne, ovo sve radi. Moram samo da odam jednu tajnu, a to je kako mi u stvari da napravimo te obrok salate da budu ukusne. To je taj dressing. E, dobro. Možemo da pomešamo tahini s usamovu pastu koja je bogata kalcijumom. Izvini, šta je tahini? S usamova pasta. Šta je susam? Oma, nema. Dobro. I onda to pomešamo sa malo limunovog soka, malo vode i eto nam dressing koji je odličan i koji je bogat kalcijumom, tako da... A nije kaloričan. Tako je. A nije kaloričan. Zato što vidim sada svi nešto stavljaju te obrok salate i ostalo. Ovako, stvarno, do duše nisam videla, ali tebe pratim pa onda... Kod tebe na Instagramu vidim svašta. Da li ovo može da zameni ručak? Može. Može da zameni slobodno i ručak i večeru, bez problema. Ono što bih ja samo naglasila jeste da vodimo računa što se tiče obrok salata kada jedemo u restoranu. Primera radi, često znamo da naručimo Cezar salatu koju mi smatramo da je zdrava, ali to je sve samo nije zdrava, to je kalorična bomba. Prepuna je majoneza, ovo, ono, da, da. Tako je, pavlake, svašta nešto stavljaju. Iz tog razloga moj savjet jeste da se izbjegavaju tako neke obrok salate kada smo u restoranima. Bolje je da naručimo samo neko grilovano povrće i meso, nego da naručujemo obrok salate. Naravno, ukoliko ne znamo koji dressing će nam staviti. Apsolutno, znači bolje da pravi neko kuće. Eto, ti si nam sada donela jednu obrok salatu, a koja je recimo najbrža, sad neko nema vremena, i hajde naprimo neki meni. Kad se probudimo,
šta jedemo za doručak, šta za ručak, šta za večeru, ali da može da ima malo sladoleda. Može, može da ima sladoleda, ipak su sada letnji dani, tako da možemo da jedemo... Znači, nemoj bez sladoleda, bar jedan nema. Tamo posla, može. Što se tiče obroka salate, mi u suštini možemo da napravimo, kao što sam već rekla, da imamo tu bazu nekog zelenog listnatog povrća. To može da bude baby spanać, zelena salata, rukola, batovilac. Nakon toga imamo protein. Ukoliko ne imamo vremena da pržimo meso ili da pripremamo meso, uvek možemo da se odlučimo za neku alternativu u vidu, na primjer, tofu sira. I da isickamo malo tofu sira, možemo naravno da dodamo bilo koje povrće po našoj želji. Krastavac, isto fenomenalan sad. Gde si skupila sve te recepte o svim tim namirnicama? Sve to ona smisla, pa se odbirala. Pa ja da, ja to mnogo volim, zaista. I onda svaki dan kuvam, tako da vi znate da kad god vam treba neki zdrav obrok, slobodno pozovite. Svaki dan kuvaš? Svaki dan. Svaki dan ćete zovemo da nam brzo što ti uvijek. E sad, recimo, ovo bi bio sjajan ručak. Da li za večeru treba da ima svega ovoga ili ili ne? To isto može da ide za večeru s obzirom da ja volim da mi ipak izbegavamo pirinač za večeru i da ne unosimo toliko veliku količinu ugljenih hidrata. A ta žitarica amarant kao i kinoa mogu da idu za večeru bez problema. Tako da taj obrok koji smo sad napravili može slobodno da bude i za ručak i za večeru. Da ne može neko ide i za dresing? Za dresing možemo oko da pomešamo malo, kao što sam rekla, već tahinije. Možemo da dodamo tu slobodno i agava sirupa ukoliko volimo da nam bude malo slatkasti dresing. I možemo da dodamo maslinovo ulje, obavezno limunov sok i to će biti fenomenalan dresing za salate. Da, znači možemo da se zapravo igramo, a ne znamo koliko možemo da se igramo. Možemo također da napravimo dresing od soja sosa, maslinovo ulje, limunov sok i to je isto odličan dresing za salate. A šta je dobar doručak u ovo vreme? Dobar doručak u ovo vreme mogu da budu slobodno jaja, naravno samo bismo trebali da obratimo pažnju da to bude kupljeno na proverenim mestima. Također, ono što ja isto volim da pravimo neki zdrav sandvič. Evo, mogu da dam jednu ideju šta sam ja juče doručkovala. Pesto sandvič. Napravimo pesto sos. Ja što volim pesto sos, može. Da. Od čega se pravi taj sos? Meni je samo to dovoljno na hleb i to je to. Od čega se pravi taj sos? Obavezno imamo bazu bosiljak, orahe, imamo naravno malo maslinovog ulja, malo vode. Na pijaci. I to može da bude svež bosiljak. Tu nije svratio duže vreme. Nema potrebe. I eto ideja za neki zdrav sandvič. Isto možemo da napravimo tofu humus sandvič. Da na parče hleba integralnog namažemo humus, dodamo malo tofu sira i naravno obavezno batovilac ili baby spanać. Sad ti nema stalno nešto tako novo doneseš u smislu sve sad što si rekla. Zapravo je manje više i posno, osim jaja naravno, ali manje više je sve ostalo posno. I tofu, sir i tako dalje. I uvek se postavlja pitanje koliko je neko gladan i da li se neko ugoji zato što je tu uvek neki hleb i ostalo. Ti si nam stvarno primjer da to nije tako. Pa, hvala. Ali mislim da, na primjer, kada svaki obrok i doručak, ručak i večera imaju adekvatan izvor proteina, nevezano, mi to nekako samo vezemo da meso, znači ta piletina, junetina, ćuretina, da su samo to izvori proteina i da samo od toga možemo da se zasitimo. Svakako da da. Ali postoji i druge namirnice, pre svega mahunarke, pre svega taj amarant koji je isto obogaćen proteinima i nekako ja mislim da mi prosto nismo navikli da jedemo neki obrok koji ne sadrži meso u sebi. A zaista može da bude dobar, nutritivno bogat naravno i može da nas zasiti. Mislim da su to neke predrasude već. I evo za kraj da te pitam, pričala si o tome sad, pošto ti to i privatno radiš, da postoje sada neke nove mašine, da se vidi koliko imaš minerala, vitamina u telu. Koliko je to značajno sada za ovo vreme? To je i tekako značajno, pogotovo sada kada su nam topliji dani, često se dešava da gubimo elektrolite, pogotovo ukoliko ne vodimo računa na ishrani na adekvatan način. A sama ta suplementacija, pogotovo uz određenu aparaturu koja može da odredi kakav nam je sastav vitamina i minerala i da li postoji opterećenost teškim metalima, može da nam pomogne. I onda uz tu ishranu, naravno da će nam biti mnogo lakše, jer primjera radi kada nam se jede nešto slatko, možda imamo neki deficit hroma koji je mineral, a zapravo nismo toga ni svesni i onda nam nije jasno zašto se meni konstantno jede slatko, a u stvari je upravo do tog deficita hroma. Znaš da ima najviše vitamina i minerala? Gde? U onoj korici od bajadere, od prasetine. Od prasetine, tu ima najviše vitamina. Vidiš kako odmah kašlje, čim su vitamini, odmah se zakašljao, gotov, gotov, odmah gotov. I za kraj piće, šta da pijemo? Da se raskladimo, a da ne budemo
da ne bude preslatko, da ne bude prekiselo, jer ne možeš piti limunadu po ceo dan, recimo. Možemo da pijemo i neki ledeni čaj, a možemo da napravimo i vodu koju ćemo pomešati sa nekim voćem. Primera radi, možemo da ubacimo tu malo krastavca, koji je izvor povrća i takođe sadrži dosta tečnosti, pa će nas dodatno hidrirati. Možemo da ubacimo u tu vodu, na primjer, neke borovnice, maline, i onda će to biti aromatizowana voda koja će onako biti lepog ukusa, a nije da... Dosta ljudi ne voli da pije vodu i nekako nemaju tu naviku. Zapravo, poenta jeste da konstantno nosimo tu flašicu vode sa sobom i na taj način nećemo zaboraviti da se hidriramo, a sada je to zaista važno. Jasno. Majo, hvala ti, vidimo se ponovo. Hvala vama. Deja će ovo da pojede, ne sumnjam, a mi se vidimo uskoro. Vidim jako više gleda u hranu, hvala ti najljepše. Pa ti ispred tebe. Hvala, tačno. Renata, da čujemo što...